čudesni razgovori iz glave, sad ne znam koja po redu, da li prva ili 51. epizoda, u stvari nije ni jedno ni drugo. Evo iz glave u kafeu Bazar, jer je ljubazni vlasnik Peđa nam dozvolio da dođemo ovde. I imam ovaj, kako se zove... Tremu. Tremu, zato što razgovaram sa tri jake osobe. Evo ćemo odavde, Nebojša Veljković, preduzetnik ili poduzetnik. Poduzetnik. Dragana Miletić, PR Prirodno-matematičkog fakulteta. Tako je. I Radoslav Ćatić, poljoprivrednik. Kmet. Šta ove ljude povezuje i zašto sam hteo da razgovaram sa njima? Povezuje ih to što su svo troje jedno odeljenje bili u školi, svo troje se decenijama već druže, svake godine se viđaju po tim maturama i tako dalje. Ali ih povezuje to što su u zadnjih nekoliko godina, pogotovo ove godine, a ovo snimamo inače na kraju 2023. godine, kada je u Srbiji bila velika izborna kriza oko krađe na izborima. Znači, to ih povezuje što su na tim izborima oni bili posmatrači, članovi... Nebojša je bio član biračkog odbora. Dragana je bila... Posmatračica crte. Znači, rekli bismo, tri neovisna entiteta sa kojima možemo da razgovaramo o svemu i svačemu, a najviše, naravno, o politici. Tako? Uvijek raspoloženo. Jer to nas najviše interesuje. I možda, ajde, recimo, možemo mi sada krenemo i od ovog gde se trenutno nalazimo u ovoj vremenskoj zoni, znači kraj 23. godine, izborne krađe, kako ćemo, šta ćemo, kakva su vaša, to da mi kažete, vi ste znači bili ono u biračkom, vi ste posmatrali, je li bilo krađe, nije bilo krađe, ako je bilo, kako je bilo, imate li dokaze, nemate li dokaze, to. Ajde, ko će prvi? Ajde. Od mene, s desna. Ajde, Kmete. Pa kod mene, s obzirom da je ruralno područje, nije bilo, znamo se svi, ali od kolega i prijatelja sam čuo i video posle jedan sat i sam šta se dešava i opasan je osjećaj, prvi put sam doživio za ove 33 godine koliko razno i sve nas troje učestvujemo uglavnom na ovoj strani, ako smo podeljeni, a mi to jesmo, ma šta ko rekao, prvi put osjećaj bespomoćnosti, a to je strašno. Kad ti osetiš da ne možeš nikakvim legalnim sredstvima da se suprostaviš nečemu. Ne kod mene prisutan, nego kod ljudi koji su odlazili iz birališta i uveče. Niko nije slavio pobedu, ništa se ne znači. Taj osjećaj tišine. Kako, o pobedu nisu slavili ni ovi? Ne, niko. Ni ovi, malo niko. To je prvi put u istoriji da sam ja došavši do Kragujevca da predam moj izborni materijal u Republiku. Nigde nasmejanog veselje, da se obično mi znamo, kad smo 2000. godine DOS pobedio, pa to je bilo. Ovde kao da se kriju. Tako da se možeš, nijednog nisam još čuo da je glasao za ove što su pokrali. Ali dobro, ti kažeš da su pokrali, a nemaš dokaze. Imam, stvar je vrlo prosta. Posredno ih imam, jer kažem, na mom mestu nije bilo, ali to smo ljudi, znamo se godinama i ostajemo da živimo i tu nema veliko ideološko ustupanje, iako jesu, zato što mi ostajemo tu da živimo u toj maloj sredini ruralnoj, ali sklonjani su na hiljade i hiljade birača pasivni, takozvani, recimo, meni sestra u Švajcarskoj, ovome, onome, i onda je ubačeno 75.000 novih i onda su ih kupili u Grodskoj ubacivano. To pričam znajući komunikaciju između kolega iz Crte, iz Republike, koji su bili na dotičnim mestima. Znači, opet u neku ruku posebno. Da. Dragana, kod tebe? Ima jedna stvar, pošto smo imali različite pozicije koja je vrlo važna za priču. Ćate i ja smo bili posmatrači. Prvo što te obuče kad se spremaš da budeš posmatrač jeste da imaš oči i uši, ali nemaš usta. Aha. Što znači da mi pomno pratimo i gledamo, ali ne smemo ni na koji način da reagujemo i da ukažemo na nepravilnost. Mi je
konstatujemo u svojim beleškama, ali ne reagujemo. Dobro, ali evo sad je prošlo, možete sad da kažem. Ne, hoću da ti kažem da bi te uvela u tu atmosferu. U tom trenutku, od 8 uveče dok se ne završi. Znači, ne, od 7 ujutru do 6 ujutru praktički smo bili. Jedan strašan pritisak koji ti imaš, da li je bilo nepravilnosti? Na mom izbornom mestu gde sam ja bilo, nije bilo nepravilnosti. Dakle, bilo je regularno. Dobro. Ali do mene učionica je bilo toliko nepravilnosti. Da ste ih videli vi tu gde nije bilo. Tako je. Pre svega, žena koja je vodila izborni proces u toj učionici je članica SNS-a. Ja je znam iz prethodnih izbora. Ona je, kako da ti kažem, samo što nije iznela... Dobro, može da bude član SNS-a, nije to? To, tako, samo napredno, napredno. Onda imaš dvojicu... Aha, znači ona je skandirala. Pa onda, na primjer, stoji ovako, pa se nasloni, pa gleda ko se gde upisuje, potpisuje, kao da ona prati regularnost. U stvari ne, ona ti dahće za vratom, tačno kod onog kod koga zna da može da dahće za vratom, da ga podsjeti da se slučajno ne zezne pa da glasa za neku. Znači, to su, oni su, Mićo, oni su uigran tim do savršenstva. Na toliko načina, na toliko nivoa, da ti koliko god da posmatraš, ti ne možeš da stigneš sve da pohvataš, jer ti nisi igrač tog kalibra. Dobro. Znači, mi smo morali da budemo pripremani 6 meseci, do godinu dana ranije, da bismo mogli da izađemo na Megdan ravnopravno s njima. Najvažnija nepravilnost koju smo svi prijavili jeste da su ljudi, ono što tebe interesuje, imao si dvojicu koji su, to smo videli, dobili ključ od čoveka, otišli od auta, otišli i dovozili ljude, čekali ih da glasaju i vraćali ih. Ali dobro, oni kažu da su pomagali ljudima da dođu koji nisu mogli. Znači, to su, vraćam ti se na priču, to su sve uvežbane do perfekcije igre koje ti možeš u nekom normalnom razgovoru... To je ono, svi znamo da se krade, kako se pravimo se blesavi, što bi se rekao. Nebojša je bio član biračkog odbora i razgovarali smo malo ranije, ti si u jednom trenutku preuzeo vodstvo, je li tako? Što je odlično. Pa, pazi ovako... Možda imaš i najbolje iskustvo što se tiče tog... Imam ja dva iskustva i od prošlih, kad su bili predsjednički izbori. Tad sam bio na glasačkom mestu gore u Bresnici, u onoj školi, sad ne znam kako se zove. I kad sam došao ujutru... Mirko Jovanović. Ne, iznad Miline pumpe gore, nemam pojma. Nebitno kako se zove škola. Veliko glasačko mesto, 1500, na primjer, 600 glasača. I dolazim ujutru 6 sati. Rekao, ide bude prvi, znaš. Nisam bio prvi, drugi. Jedan dečko onako finog izgleda, pristojnog. Ja ga prvo pitam, rekao, od kojih si? On kaže, SPS, ali nisam član, nego zavljava krem. Nema veze, rekao, s vama može se razgovara, vi ste normalni. Operativci, dobro. Pa koliko toliko je. I on meni kaže ovako, brale, ovde je crveno-crna rupa. Ovde celog života pobeđuje Milošević, Šešelj, Vučić i to. Znači, ovde je grotlo. Grotlo je. I ja sednem ovako i gledam. Ja ukapiram da oni rade pripremu izbora po dubini. Ne tu. Nisu ukrali ništa tu. Nego? Se krade mesecima pre. Jer kad dođe ovako bulju kod njih 10, a ova jedna tamo, ona droca njihova, kaže, a evo su Jovanovići, a evo su Petrovići, a evo su Ćatići. A šta to u stvari znači? To znači da znamo se. Aha, ne stigli našli. Sjeti se šta smo se dogovorili. Aha, to je na neki način kao lozinka, neki signal. Da, bome. To je kao ona kad pritisne zvonču spustiti. I onih, znači... Ili onaj u Riku kad kaže, a ja ću da glasam ovako, ovaj predsjednik Rika, pošto ovi što su u Riku ne znaju kako treba da glasaju. Naravno. I tu vidiš ti da je to završeno pre mesec dana, čovječe, kad su oni dobili neku... Da, a to je bilo pre, a sad? Sad je bilo ovde gradsko jezgro i ja sam ujutru, isto sam došao među prvima, bila je neka vrlo pristojna žena iz gradske uprave, verovatno SNS, nebitno, ona je bila predsjednica, mi smo bili ono drugi, treći, četvrti to. Jer u tom najužem imaš nas 5 ili 6, ja mislim.
I najbitnije ti je da pokažeš da znaš proceduru, tehničku. Što u stvari vrlo malo ljudi zna. Da, to pojma je ključ. Znači, bilo koja stranka da je, malo ljudi zna. To je ključ. Pojma nemaju. Tačno. Znači, šta se prvo radi, šta se posljednje radi, šta se ono... Oni se, na primjer, kad u 8 sati svi se zatrčavaju na kutiju. I onda ti njima moraš da kažeš, stani. Imamo da popišemo to, pa to, pa to, pa to, pa tek onda jedan po jedan, ruke gore, da vidimo svakom ruke, verujem ja vama, ali verujte i vi meni, da ne bi pogriješili. Ne smeš ti njih da optužiš. Nama je to u interesu. Ne smeš ti njih da optužiš da će oni da kraduje. Znači da će da kraduje. Ali vrlo jedna bitna stvar koju smo naučili na nekom sovjetovanju tamo, neka, ne znam, koja je organizacija nevladina to organizovala. Nas je 100-tinjak bilo tih kao učesnika u izbornom procesu. Đilasova neka... Da, nije. Šole to, pardon. Sad ću ti kažem tačno, ja mislim, Republikanska stranka američka. Soros! Pa ta je najgori. Ne, oni su objektivni. Pametna žena je to pričala i ona... Naravno, od ovih naših niko nije teo da sluša, ni 70% ih ne zanima. Da, oni slušaju bez veze, da uzmu dnevnicu i idu. Ma ja sam teo da reknem kome, bre, ko neće sluša ovu ženu, izađe na balkon, kaže, molim vas, ljudi, ovo je vrlo bitno. I šta je rekla što ja nisam znao? Ovo sam znao, kod tehnike to nije problem. Da oni probaju da ukradu na ovaj ili onaj način, na 10 do 15% glasačkih mjesta. To je znači... To je ova na predavanju. Da. I oni... Znači, ne krademo svuda. Ne. Pa nemaju... Znamo gdje možda ukrati. Nemaju... Obično budu rubne. Nemaju kapacitet oni da kradu svuda. Ti ljudi stvarni, ti tehnike... Nemaju ni oni to ukrati. Pa nemaju. Se ne znam. Pa sve to, njihova vlast je precenjena. Mičo, sve je matematika. I oni kreću na tih 10 do 15, to je znači od 8000 glasačkih mesta, 800 do 1200. Dosta. I oni kreću u jedan sat, na primjer. Ako su se dogovorili. Aha, imaju određeno vreme kada se kreću. Da, bom. I kreću suda. Siguran u to? Ako kaže ova žena. A, ova žena to je. Pa dobro, američki iskustvo. Ne vidiš na terenu. Pa znači, Amerikanci za iskustvo su to. Duga tradicija demokratije. Naročito ovo sad. Da. I kaže, ako ih tad ćapite, tad javljaš svima, znaš. Uzmeš telefonče, izađeš napolje i kažeš probali su to, to i to. I onda se to proširi po svim glasačkim mjestima da ljudi obrate pažnju. A jeste vi recimo kao posmatrači imali ste one telefone da javljate? Jeste imali recimo možda tu koincidenciju da vam se u isto vreme dešava da uočava te greške? Tamo, to treba u stvari pitati ove iz Republike Crte, da li recimo u 13.30 bilo 50 prijava ili 100 prijava jedne te iste. Što je bitno? Jedna vrlo emotivna situacija. Jedna, pazi, najbolji pokazatelj što kaže Guja koliko godina radimo. Znaš ljude sa biračkog mesta? Da, to su ljudi koji decenijama se redu. Ovo je mene pogodilo stvarno. Čovek koji nikada nije glasao za njih, ucenjen, ja znam i čime, ne jedan, obično se javi svima. Toga momenta on glasa i izlazi pognute glave. Mene boli duša. Znam zašto. A ti ga gledaš i znaš da je to. Znam ga i ja namjerno da ga ne bi gledao, da bi ne bi naneo dodatnu bol. Da. Ja kao nešto u mobilu. I onda dolazi jedan drugi čovjek, sad druga je priča. Sa 88 godina. I sad kao znaju da nikada ne glasa njih. I ja se isto ne mešam jer kaže Gana, mi usta nemamo. Oči imamo i on kaže, dobro ja vidim za 80 godina, dobro čujem i na svu sreću moju i možda ove dece, a moja je možda sutra gotova, mozak mi radi kao sat. I javno glasa, prati. Da. E, a da vas pitam nešto sad, pošto otićemo ovaj rukavac za kratko, pa ćemo da se vratimo po... Ako se setimo, ako ne, nikom nije. Ne, mi se sećamo. On je pomenuo da mu je krivo kad je vidio ovog čoveka. Da, boli. Kad je prinuđen. Evo, koliko, ajde da računamo od kad je Sloba upalio vatru demokratije i tako dalje, pa do sad uvek ste bili kontra vlasti, je li tako? I na kraju krajeva neka civilizacijska dužnost je biti kontra, je li tako, vlasti? Da li imate i koliko imate razumevanja za ovakve, ne ovakve ljude kao Ćate, nego kao što Ćate, kao razume ga, boli ga duša zbog njega, ono, za te koji
eto su ucenjeni, glasaju. E, ja nemam. Ono, evo, ja morao sam zbog dece i to. Ne, kako ne, gledate to na te ljude? Ne, nije morao. Takvi su, pre ne, toga, Isuse. Samo, ako mogu ja da kažem šta ja mislim o tome. Ja sam jednom već pričao i mislim da su to takozvane sigurne guzice Srbije. I da ti ljudi u stvari vladaju ovom zemljom. Koji u stvari ne glasaju za Vučića, ne glasaju za bilo koju vlast. Ne Vučića, nego bilo koga, Tadića, Miloševića. Nego glasaju za svoje guzice. Da bi sebi bili dobro, a nalaze opravdanje u vlasti. Kao mora sam. Mićo, ajde da čujem vaše... Ti postavljaš to pitanje ljudima koji su debelo i vrlo skupo platili... Dobro, da čujemo. Možda to. Ljudi koji gledaju, ako neko dakle, se prevario pa gleda da... Mi smo vrlo skupo, svi pojedinačno, platili to što smo imali svoj stav i što smo išli protiv. Ja sam u jednom trenutku dala otkaz, ostavila sam kuću bez plate, dete mi je jedno studiralo, drugo mi se spremalo. Ti nemaš prava. Ja osjećam se kad nismo imali pare lebede. Ti meni... Ja, on ima veze sa ti. Ne. Meni nema pravo niko da kaže, da me pogleda u oči i da mi kaže, tako, znaš, morala sam zbog deca. Izvini, jel ti voliš svoju decu više nego ja moju? Da. O čemu se radi? A ti, Gojo? Ja imam opravdanje za puku sirotinju. Da. Evo, moja ćerka Fedra je bila isto što i ja, samo na drugom glasačkom mestu u školi Svetozar Marković. I ja sam joj rekao, da, uzeli smo lovu. Poniko Drajić. Porodica. Sad će da naprave NVO. Ma idem. I ja joj kažem ovako, reku, sine, sve tamo prihvati, gledaj da budeš na ličnim kartama, znači ono, odmah pokaži da znaš proces i to ovo što si naučila. Reku, samo jednu stvar, te molim, nemoj da ideš na teren. To su oni nesposobni babe, dede i to. Kod taj miris siromaštva neće moći ti izađe nedeljama iz nosa. Jer ulaziš u... muke. Muke, naš, ljudski muke. A slika nikad, slika nikad ne ljudi. I rekao, a oni glasaju za ove. Pa pod kako to ide to? Nikak meni to nije bilo. Ne mogu da... Ne znam. I šta se desi? Ona ode. I priča mi. Pizdim. Feksijevi. Kaže... Ona baba ne vidi, ne može da ustane, onaj njen muž tamo dal joj šta je, kaže, mrtav skoro je bi, znaš, ono, kaže, ah, znaš, ono, zeva je bi. I ona mi kaže, sine, možeš Vučića da mi nađeš ovdje? Ja joj kažem, ja ne smem da to, bla, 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 ono. Pa ne, nego u principu ti to ne smeš da radiš, da imate nekog komšiju, pa da dođe komšija, pa da vam bude, da vam pomogne, ili neko iz domaćinstva, nema veze, znaš, ako ti ne vidiš i ono, znaš. I on kaže, kako može? A ja joj kažem, evo ovako je. Baba ima penziju 20.000. 18, 25, nema veze. Pa i 30 da imaju. I ovaj dođi daju 20. E sad ti zamisli joj da dođe meni neko da mi da ovako 20.000 evra. Evo ti kupi neke mašine, proširi posao. Pa izvini, ja... Ja ne bih to uradio, je moja nesvijest, nego moja ekonomija je malo iznad gore. Veća tvoja rupa nego što je 2000 evra. Ili moja, recimo. Pa naravno. Ali ona je gladna sa svojom penzijom. Da. I sad ti gladnom čoveku šta da kaže? I tih je malo što je najbitnije. Više ovih... Sigurnih guzica. Da. Koje nalaze opravdanje. Naravno. Jel imaš takve u životu? Kako? Ali to mi nisu prijatelji. Pa dobro, ali znaš je. Naravno. Jel misliš da oni u stvari... Ne, ne, ne. Oni su mnogo gori od jasnog neprijatelja. Tačno. Tačno. To, vrlo prosto. Ja sam malo primao u jednoj menjačnici... Ti Orlića, bre, da poštaš kao protivnik. Ja sam, pazi, na vrlo impozantnom skupu jedne vrlo bitne beogradske partije pozvao me prijatelj da svratim u Stregare. Nemam ja taj problem da svratim kod prijatelja. I oni počinju neke taksate, čisto onako šablonske priče. Ja kažem ovako, ljudi, mora da shvatite jednu stvar. 23 godine radim ovo što radim po svetu. Nikada Ljatifi, Zvonec, Dragec, Mujo, Alija me nije prešao. Iz kuće mi fali petoro za vreme Drugog svjetskog rata, nijedno nije Šmit ubio. I nikada nemojte da mislite da vas neka druga strana dovodi ovo što je. Sami se dovodite u tu situaciju. Imam još jedan drastični primjer. 7600 franaka, sad pamtim cifru, nije radi bilo kakvog
predma dolazim iz Švajcarske da čuvam prve, kad ti reče Sloba raspalio plamen slobode i demokratije, pa izgore smo svi, da čuvam kutije za opoziciju. Zemlja u karambolu, pa 93. četvrte ponovo. I sa šta se dešava? Ljudi, inflacija, čuvaju kutije za SPS, poginuše. Svi njih da skupiš, nemaju ono. I jedan me moli. Jo, molim te, sad ću da primi, žena čeka za penziju, da unočim kod tebe 2 marke. Sećam se odlično, 2 marke. Ja mu dam 20 maraka. On kaže, pa što? Ja mu kažem, evo ti 20 maraka da ti se ne smazava žena u stragarima, poštar deli penziju u kafani. To su milijarde, tad smo bili milijarderi. On uzima 20 maraka. Slušaj sad ovo, nema sažaljenja. I dalje šalje ženu za one 2 marke. Eto vidiš. To je problem. Uzimam 20 maraka, a ja 10 puta više. Dobro, i sad imam jedno pitanje. Dobro, vi ste loš narod tamo. Da, jesu, on se tamo odkrije. On je zapadno. On je zapadno od Kragovice, tamo vetrovi se... Tu Lerču nema je. Žuže vetro. Dobro, sad ovako. Očigledno je da u Srbiji ljudi koji su, da kažemo, demokratski orijentisani, koji jesu za poštovanje prava, ono što je, kad su bile pre 2-3 godine protesti oni, kad je bilo ono, kad je Dima radio onaj banner? 1 od 5 miliona. 1 od 5, kad je bilo? 19. Znači 4 godine. 4 godine. 22. januar je bio ključ. Kada je bilo pre 10. 4 godine ima i tad je Guja napisao onaj tekst gde je u stvari osnovni zahtev je poštovanje zakona i ustava. I to su 2 stvari. I sada, očigledno da mi u ovoj zemlji imamo, koliko ja vidim, manje ljudi koji su za to, nego onih koji je baš briga da li neko poštuje zakon ili ne. Jer svi koji se zalažu za tako, jeli, demokratske vrednosti, na kraju krajeva za poštovanje ustava i zakona, su u manjini. Je li tako ili nije tako? Pa ne znam šta mi kaže, to je stvarno... Pa čekaj, kako diskutamo? Pa tako je. Jesam novu, što bi rekao ono. Evo kako. Tako je, znaš zbog čega je tako? Jer, uzmi, evo ti, koliko ljudi ima na protesti? Pa zato što se političke elite nisu setile te 2 glupe rečenice koje sam ja napisao, eto. Pa dobro, nisi ti prvi napisao. Pa nisam prvi, nego se nisu setili da podvuku crtu i da kažu, ljudi, situacija je takva, takva i takva. Sad, na primer, smo u stanju državnog udara. Kako? Nije isterao Vučić tenkove, nego uzeo institucije jednog, drugog, trećeg, četvrtog medija, vama, kraj priče. Vi koji vičete da smo u državnom udaru, od kad računate da je državni udar? Od 2017. ili kako reše? Počeo je, sad ću ti kažem tačno. Ne, kad su bili izbori... Sad ću tačno, pošto sam ja se bavio time dugo. Dugo sam se bavio. Onog trenutka kad su raspisani predsjednički izbori prvi put za Vučića, Maja Gojković je bila predsjednica Republičke skupštine. Skupštinsko zasjedanje je trajalo u trenutku raspisivanja predsjedničkih izbora. Dobro. Ovaj je bio predsjednik vlade. Maja Gojković odlazi kao predsjednik skupštine, znači najviše zakonodavno telo. Kod najvišeg izvršnog. Da se ona konsultuje s njim. On njoj kaže da se raspusti skupština, ona to nije rekla, ali to je posljedica tog sastanka, da se raspusti skupština, da se skupštinska govornica ne bi... Koristila u predizborne svrhe. Da se maže govnima dotični kandidatjevi. I tad je krenuo, tad je to krenuo, to je početna tačka. E onda posle toga imamo. Dana računamo da je počeo kao neki državni udar. Da, posle toga imamo... Saša Janković daje ostavku, otpada zaštitnik građana. Imamo Šabića, otpada. Imamo BDV2, otpada kad je kupovina... Znači ima jedan niz. Naravno, to je puzajući državni udar. I ti za to vreme kupiš tužilaštvo, kupiš... E sad ja tebe da pitam. Ako je to puzajući državni udar, kako onda... Politička elita koja je u opoziciji pristaje na tu igru već 4. ili 5. godinu. Evo ti ovako. Vi ste sada kontrolisali, gledali ste. Evo ti ovako. Tad sam koristio samo Facebook. U tom trenutku raspuštanja skupštine. Još nisi bio poludeo. Još nisam poludeo. Još nije bio poludeo na Twitteru. Posle tek poludeo. I ja to isto napišem tad. Reko, počelo je to.
pametni je Zoran Živković. Kaže, ja predlažem ovako, da poslanici tadašnje opozicije izađu i nastave van parlamenta. Pa stepenicama, lepo vreme, bre, sve super, staviš dva zvučnika, ovo ono, i predlažeš ti zakone, glasaš, nema veze. I to koristiš kao predizbornu kampanju za Sašu Jankovića. Nismo mi za Hyde Park, nismo ovo ono, ja kažem, vidim da niste ni za šta. Jer nemaš toliko mozga da vidiš šta ti se dešava. Ne znaju, jer oni su ušuškani tu i oni tu glasaju nešto, javljaju se za red. Namaza ga on govnima, rekao mu si dobro i to, znaš, to, to je u pičku materinu, jebi ga. I tako svi dalje idu, jebi ga. Čekaj, da čujemo te. Ima ovaj, jedna kontradiktornost. 90. godina, svi znamo. Nije bilo komunikacije, društvenih mreža. Ja. Mi smo bili obavešteniji i skupljali smo se. I smo imali jake ideje, ovo što Guja kaže. I strašno kreativne zezalice. Pa sada fali da neke? Sada, pazi, kažu, ne ideš ovamo. Ja hoću da idem i predlagao sam šta je trebalo budem dan izbora. Da sam se ja pitao, a posmatraš se nije pitao, niti bi rekao. A kad bi me kao nekog glasača razduženo osno pitao, onoga momenta, kada cirkularno ide da je počela krađa, toga momenta se zaustavlja izborni proces na blizu 11.000 biračkih mesta. Tada, oni nemaju infiltrirane u službu to što zovu uniformama, jer znamo koji oblaču uniforme. I tada je narod s razlogom brani ustavni poredak zemlje jer se krađa dešava. Guja je naširoko objasnio. Znaš kad je za mene državni udar bio? Kad je upaljena kuća čoveku u Grodskoj, a dokaz državnog udara kad je rekao predsjednik nemojte da gledate ova dva snimka, to su strašna naplatne rampi i to više niko nikad nije video. Tad sam ja bio u Hrvatskoj, tad sam doživao da ljudi me sažaljevaju. Tad je otvare neki Lidl, ne pojmo u kojoj opštini, i probiše Srbi, povataše se bataka, a on kaže, ljudi, kaj vam je? Pa Srbija je sve, samo nije bila. Pa i sad nas sažaljeve. Evo, e, ali strahovito, to je najgori osjećaj koji čovjek... Sad su već počeli da nas zajebave, evo, izašli smo na Charlie Hebdo, u onom francuskom, već udaraju nas ono humoristički časom. Posle ovoga, pazi, jedna karikatura, ovo nije diktatura, mi znamo svi šta je bio sloba, ove generacije nisu. Pa nedeljno je letela po jedna glava iz njegovog najbližeg okruženja, Žika Petrović, pa redom, Kundak i sve. Ovo je smehotura, ali što je najgore što kaže Gana. To je smihoturi. Nema dobra ideja i strategija i taktika. Da jeste, ali... Ali, yes or no? Jako mene lično vređa pomen na opozicionu političku elitu. Mi smo tu, u stvari, nastradali najviše. A sad ću ti kažem zbog čega. Mislim, to ja mislim skromno ovako, sa ove četiri razreda srednje škole. Nema veze. Ostani u razredama skromnosti. Sad nam je zapalo da kažemo. Da. U predvečer je Vučićevog uspona. Demokratska stranka je ta koja je, eto, kao recimo na vlasti. Da. Dešava se jedna vrlo čudna, ubrzana pojava koja se zove medijska strategija. I gle čuda, medijsku strategiju prave Veljanovski i onaj Saša Mirković. Dobro, kako sad to vezi? Ima, to je najbitnije po meni, dozvoljavam da grešim. Mnogo si ne znam. Ti misliš na medijsku strategiju koja je prethodila privatizaciji medija? Tako je. Ta medijska strategija je podrazumevala privatizaciju pre svega svih medija, ali pre svega gašenje lokalnih medija. Je, dobro, to sad... Mi smo došli danas, 2023. do ove situacije, kao imamo mi digitalni marketing, svi su na društvenim mrežama. Nije tačno. Mi koji glasamo, koji smo to za vladavinu prava, poštovanje ustava i zakona, mi imamo mreže. Oni kojima to treba objasniti, nemaju. To radi sistem javnog informisanja. Mi to nemamo. Da. Ali imamo nešto drugo. Novom primjer, jedan šta imamo udaren. Drugo. Evo, Stipe Mesić, spletom okolnosti sam bio u Zagrebu, poslom.
Malo u Zagrebu. Pa ne, tamo radim. No, jer... A on pozna za koga radi. Da, to... dobro, nije nivo. Ne radim za Amerikanci kovaj. Da. I da vidiš. I ti u Zagrebu. Miroslav Tuđman, sin Franje Tuđmana, posle sukoba sa Stipe Mesićem, izbacuje ga na ulicu. Ko se seća tog trenutka, fotelje, drži, ne da udri. Sad, sad da vidim. I Stipe Mesić se kandiduje da bude predsjednik Hrvatske. Apropo medije, ovo ono. Pazi, tada Franjo Tuđman kao šef, ne Franjo, nego Miroslav Tuđman, njegov sin, kao šef njihove obavještajne službe, ima sve u rukama. Stipe Mesić izmere mu popularnost 1,47. Stipe Mesić, ja još uvijek u Zagrebu, oglašava kampanju sa Stipem na kavicu. Stipe Mesić za 3,5 mjeseca ne postoji jednog zaseoka jačeg u Hrvatskoj da nije obišao. Posle priča o tome i pobedi u prvom krugu. Van društvenih mreža, van svega, van medijskog Miroslava koji drže sve. Živi kontakt s ljudima. Evo. Molio i kuko i preklinio, ljudi, izađite u narod. Znači, ne izađi pa mi stanemo pa pričamo kod krsta pa mi kao dođemo koji inače bi... E, a imam jedno pitanje za vas. Sad, iz ovog razgovora i iz onoga što mi pratimo na društvenim mrežama, iz tih balona u kojima se mi nalazimo, svako je u svom balonu na društvenim mrežama, mi smo mnogo ispada kad gledaš sa strane. Da mnogo više kritikujemo opoziciju nego vlast. Ne znam da li me razumijete što hoću da kažem. Ne, razumemo te i ti ću znači, pravu data. Ja gledam recimo po društvenim mrežama. Tu se lomi drvlje i kamenje na opoziciju. Na ovoga, na onoga, na ovo što ste, na ono čutu, na ovog što recite ovo, na ovog što je ovo, na onog što je ono, na Đilasa što nije na protestu. Kad je na protestu, je neću na protestu kad je tu Đilas. Pa kad ga nema, gdje je? I onda sve to, a nigde niko da digne glas protiv vlasti. Mada su svi generalno protiv vlasti. Ali se dobija utisak da svi su navalili na opoziciju. Hoću da kažem da opozicija kakva god da je, a nije da je neka, nije baš ni da je nikakva, ali nije ni da je neka. Takva je kako je. Ipak ona radi možda u da kažemo, ne lošim uslugu, malo otežavajućim okolom, nije im lako u suštini. Pa čekaj, ja sad pitam, ja ne odgovaram, ja pitam, izvolite. Evo, ko će prvi? Student, šta kaže ono? Prvu reč upućenu opozicijonu vrhuški, prvi izlazak u ponedjeljak uveče, student, dečko, kaže, nemojte da nas izdate ovoga puta, to je strašno. Zašto? Ovoga puta. Ovoga znači puta. Već je bio. Jer ste imali 470.000, ovo su informacije iz dubine, imamo mi ljude za 30 godina bavljenja u dubini. 470.000 je bilo razvučeno od bulevara Revolucije, koji se sad zove Kralja Aleksandra, do Gazele. Sa koja kritična masa od 50.000 ljudi? Samo da braniš ustav, nikakvim nasilnim, samo da staneš, sedneš i da kažeš ne može više pobrati me ovako. A ti goš? Ne, ja sam za opoziciju bez daljeg, ali za mainstream opoziciju, znači svrstanu u političke partije. Mene ne zanimaju ni građanski protesti, ni građanske organizacije. Dobro, nisu stranke, to nije sporno. Znači, mainstream stranke. Da, stranke, političke ali, partije. Ali, gde oni greše? To sam im pričao ovako i lično i to. A šta oni imaju bre da pitaju građane? Šta oni ima da se kriju iza građana? Pa jedno je da ih pitaju, drugo da se kriju. Ako sam ja vođa, ako imam ideju, ja tu ideju kandidujem na trgu, na izborima, na televiziji. Ali oni nemaju imaju. Imaju, ali ne smeju da kažu, jer im je nek... Jer gube jedan deo biračku te. Ma nema veze to. Nego oni imaju trip da to kao treba da se svide svima. Ma jok, to je ta priča. Ne sviđaju se jednom delu. Nemoj da budeš nasilan, nemoj... Evo ga Lutovac, naš drug, moj Levčanin. Posle onoga nemoj da ti ošarafim šamarčinu, dobio je ovacije. Da, on na uzlazu izlazu iz ali nije, to je bio snimak gde on nije znao da je sniman. Da. A onda izađeš na televiziju kao, pa znate mi građani, pa mi znate ovo, pa ljudska prava, pa bla bla bla, pa ono. Pa tu ne prolazi u Srba, bre. Ja, čekaj, ti zagovaraš ideju da je vreme da se da neko dobije po... Ma ne. Nego? Ne. Nego da se ponašaju... Da kandiduju jednu ideju
da se manu velikih ideja Evropske unije, ovoga onoga, to ćemo da vidimo kad budemo imali državu i društvo i jedan sistem politički gde ćemo moći da kandidujemo ideje. Pa će Boško da kandiduje Rusiju, ovaj će kandiduje Evropsku uniju, ovaj će Ameriku, ovaj će, ja bih voleo sa Grčkom, ono, Slobinu, da imamo konfederaciju i tako dalje. Pusto voli Grčku. A voli lepo vreme, šta? Razumeš? Razumeš? Voli Slobinu. Razumeš? I ti to kandiduješ kasnije. A ti sad spašavaš državu i spašavaš politički sistem. Ja se ne slažem sa Gujom. Ajde da čujem onda šta sam sam. Slažem se samo za ovo da političari treba da budu političari. Tu se slažemo. Znači, te stranke koje jesu, okej, ajde. Dobro, to je posao strane. Ali, sve te partije su u jednom trenutku bile na vlasti. Mi nemamo nekog novog sada u tim političkim strukturama. To su sve već pokazani, dokazani i pokazali su šta znaju. Pardon. Njihove namere su, nisu potpuno iskrene s građanima. Građani su mnogo više izložili sebe nego što su oni uradili za ono što su trebali da urade, za što su bili kandidovani i za što su vlasti. Izneverili su nas 1000 puta. A što? Pa zato što nisu odradili posao kako treba. Samo ti je trebalo da se stane. Otkud mi ovde, posle recimo 97. Evo, vas troje ste iznevereni. Ajde posle 2000. 83 dana. Čekaj, posle 2006. na 97. Zašto nama nije bolje? Išao u Beograd i Umbaš, eto i sam. Izvinite, čekajte malo. Zašto nama nije bolje posle 2000. godine? To su ljudi, znači, koji su bili 2000-te ta demokratska snaga. Da. Oni su došli na vlast. Evo su kod Vučića se, šta? Sve to, svi se ispojeni sudova. Znači, otišli su kod Vučića, prodali se. A bitange su tamo. Znači, bitange su. A zašto sad ovi što su ostali ovamo, što oni da snose odgovornost? Ja ne može sad Lutovac da snose odgovornost za Vjesića, manje. Dobro, Lutovac iz tog sela, nemoj sad u nije i sela tu. Mnogo forsirati, seća ovo sam uroća Lutovac. Nemoj Lutovac, daj bip tamo. Ja jesam seljak, ali ovo ne dozvoljam. Čekaj da čujemo od Dragana. Ajde, reci Dragana, gde si tamo? Zato smo mi nezadovoljni opozicijom. Dobro. Znači, oni su pokazali jednu vrlo lošu nameru. O tome se radi. Nama bre treba neko normalan ko ovako priča ko mi. I da uradi ono što se dogovorio. To kad čujem nešto, nama treba neko normalno. A svi oni normalno pričaju u kafani, na televiziji pričaju pogrešno. Pa ne foliraju. Ali treba i snimati u kafani kao nas. Kao nas. Nemoj da mi pričaš bre. A evo ti, znači, najneomiljeniji je Đilas. Ne, neću da kažem ko je. U kafani svi bi ga vodili kući. Moj zastavnik. Ali hoće brat da da turu, Dragan. Ma šta, Dragan plati, ne vidiš kad je platio. Pazi, Dragan platio turu. Ne vidiš kad je platio turu, uopšte. Ti si, 93. godina, Milošev konak, kafana u Topčideru. Ulazi Đilas, Dragan, onako crveno oko, ja sedi s letom okolnosti, 93. godina. Sedi neki bađa tamo, mrta pijan. Sluše sad ovu priču i kaže on. Udari Đilas Šamarijevi. Javlja mi se, kaže on. Ja pamtim toga kako izgleda, ne znam mu ime, jer to slučajno smo se zadesili tu, kaže, da će ovaj bude predsjednik države. Da je sreća, prošlo sve. Da. Sad ovaj, ja kažem, onaj bio vidovit. Nije bio pijan. Nije. I ima jedna opasna stvar, niko ne traži nikakvu silu. Samo je trebalo pola miliona ljudi da stane, staje sve. Staje sve, budi siguran. To je taj oblik izdaja. A sad više nema ko da pozove. Ali imam nešto ozbiljno, stvarno da vas pitam. Sem ovog. Nešto ozbiljno čemu razmišljam dosta. Malo, zahvaljujući sve češćim tim porazima, odnosno krađama. Da, a malo i godina. Ispravi se malo zbog kamere, volite kamere. Malo i zbog godina, što bi se reklo. Kako se vi osjećate, recimo sada, evo, ako računamo od Slobe, znači, ili gledao sam i na TV-u, ljudi računaju koliko života im je sa Vučićem, koliko života im je s ovim, znači 2/3 života. I sad ja dođem u situaciju, da, ali svo četvoro ovde što sedimo, mi na neki način, evo do dana današnjeg, nismo uspeli. E, kako sa tim... Ne možeš tako konačno... Ne, kažem, do danas nismo uspeli. Možda će sutra Vučić da kaže predajem se. Ne interesuje nas Vučić. Ne Vučić, nego možda će sutra da se promeni. Ali mi u suštini, generacija jedna, moja, vaša, nismo uspeli, poraženi smo više puta. Miki Savićević u zastavi kaže Zoranu Đinđić, bivši direktor, ne, tad je došao onako, jedva ide bolešnji, bivši direktor Geneksa u DHS-u, vidi to.
I Zoran tu sad pun priče, sreo se sa Zoranom Jankovićem tamo, ovo ono, investicije. On kaže, stani, stani, kaže. Jesi ti siguran da Srbiji hoće da im bude bolje? Ovako pogleda, svi ga kao pogledaju, pogleda ga. On kaže, pitanje je da li hoće Srbiji iz čaure da izađu. Da, to je dobro pitanje. Ma ne, znaš šta, Mićo? Kako ti sa tim, Dragana? Mi smo kivni na političare i na sve to. Međutim, postoji jedna stvar, evo, samo uzmi nas troje. Ajde. Mene ne može, mi smo, recimo, mi smo iz, prijatelji ono, iz života, iz odeljenja. Genetski deformisani već u prijatelje. Vrlo... Modifikovani. Veliki smo prijatelji. I vidiš, mi smo faktički realno na istoj strani tog nekoj političkoj. A što opet različiti? I u istom ćošku. Pa naravno smo različiti. Samo obuče. I okej je što smo različiti, ali nas troje nikad nismo seli. Ovo je prvi put u životu da smo seli da pričamo o politici na ovakav način. Hvala ti, znači, Mićo, zbog toga. Pa dobro, je bi ovo iz glave, nije ovo tek, nije ovo... Nas troje. Dan uživo ili ne znam, jutro, ono, prelistavanje i to. Nismo, dakle, nismo, ovo ti sad pričam, nas troje kao, kao simbol, znači sad narod, stanovnici Srbije. Da. Koji su okej ljudi, koji se poznaju, koji se druže, koji su ovo, koji su ono. Oni nisu seli nikad da se dogovore i da kažu, e, slušaj, ko u kući, ovo bre ne ide ovako. Ajde da sednemo da vidimo kako ćemo i tako ćemo da uradimo. Nas troje. Nismo znali jedno za drugo, ni da smo kontrolori, srećemo se slučajno na protestu. Mi nismo pozvali jedno drugo da kažemo, slušaj, prave se protesti, loša je situacija, moramo da idemo, jer smo prijatelji, okej da prijatelji pričaju o tome. Podrazumeva se da ćemo... Mi se nismo organizovali nas troje da bi organizovali druge. Znači, a čekamo neko drugi da se organizuje. Ne kažem ja da treba sad nas troje, ne, pričam ti o suštini... Znači, moramo malo i mi da poradimo na tome. Ne možemo da čekamo da nam padne. Nebojša, samo da Guja kaže za ovo što sam rekao, ono, da imaš taj osjećaj poraza ili, ili neprestalne borbe? Ili ne mogu da kažem da sam otupeo, ali već sam prešao igricu, tako da mislim da u nekom normalnom sistemu bi mi bilo dosadno. Da, to je prsli, mi bismo prsli. Da, gledam, to je druga priča. Jer gledam sad, pošto mi je dete tek je ušlo ono, u život ono, punoletni, da gledam da nju samo da ona ne pojede tu bombonu, znaš, ono, borbe i to. Da isto gleda da ima moje iskustva, koje ja nisam mogao da imam iskustva od mojih roditelja, jer su živjeli u jednom rođeni u jednom sistemu, a odrastali u drugom sistemu koji je onaj kraljevinu i ne pamte u stvari. Ali oni nisu mogli da mi daju ta iskustva kao što ja sad Fedri mogu da dam ta iskustva. Kažem, znaš, čekaj, polako, ovde stani, ovde zapni, ovde ovo, ovde ono, tata će ti... Ne, ja uopšte ne tražim da me sluša. Samo da se ne pali. Da ne udara u... Ma ne udara. Ovo više bude udarao. Znaš, ali... Slučaj Jahorine, olimpijske igre 84. Kad čovjek pao u nesvijest, kaže daj briže i prinesite ga autobusu, razumeš da dođe do garaža i ono navikuje čovjek, prosto ga paralizuje čist vazduh. E, to je to. Mi da upadnemo u neki srednji sistem, pa nam bi bilo pre ljudi. Da, ba što nisi u Švajcarskoj. Dobro, ovde jeste, o čemu pričaš? Što nisi u Švajcarskoj, a možeš? Ovde kaže ono, ko nije poludeo, taj... Taj nije normalan. Taj nije normalan. Mi bi verovatno, mi smo navikli, tačno da smo mi navikli na jedno nivo tenzije. I da se mi budimo s tenzijom, mi napeti smo stalno. I kad bi ušli u jedno 5-6 dana normalnosti, mi bi tek onda prsli svi. Garantujem. Pa evo ti ovako. Ja se biznisom bavim, ajde, biznisom, nekim poslićem, nebitno je, 30 i nekoliko godina. 30 godina. Znači, jedini pravi period je bio 2001. 2002. gde si imao neke smernice onako da to ide na nešto bolje. Ne nadu, nego ono kao, malo je bilo olakšanja od strane države i ovamo namo i malo više love i to, znaš. Je, i gurkalo se malo. Korak po korak, znaš, ono kao nije teško biti fin, ona kampanja, sve to počelo lepo da bude. I naši su nastavili da budu vlast do 2012. Nikad gore nisam poslovao nego tada. Da, to je bilo. Jer sam ja mislio da sad se podrazumeva da država ne da me gura, da mi daje subvencije, ono. Nego malo bre sjaši, malo jevi. Da. Ne, nisu.
G17 plus, da ide pokrademo, da ide ubijemo, da evo. A ovamo ti priča kao preduzetnici, ovo ono, znaš. A onda ti vidiš da onaj kadar iz G17 radi u agenciji za privatizaciju i imaju 150.000 platu. Poslije godinu dana svi su kupili stanove, svi su kupili kola. A ja preduzetnik sa dve firme ne mogu da odem na more, bre. Jer plaćamo njih, bre. To su naši. E, to su ovi tvoji. To su ovi tvoji. Moja guza je. Da. Jer ja sam dobro... Pazi ovako, 2000. godine, sjećaš se, 5. oktober je prošao i dođe ovaj ludak jedan, nemoj, nisu ludaci, to su naši prijatelji. Pa ne, naši prijatelji. Dobar dečko, samo... Jeli, el, hoćeš ti da budeš direktor Doma omladine? Ja kažem, neću. Hoćeš da budeš direktor SKC-a? Ja kažem, neću, ljudi koji vam je kurac, nemam fakultet. A imam, bre, dve firme, šta me briga, znaš, sarađujem od 800 do 1800 maraka, mesečno. I radio sam na radiju. Imalo si. Stotkica. Brat, nikad nije brat ostao dužan. Stotkica od firme i još 200 od reklama je. Da. I ja tu nakupim lovu da me baš briga jevi ga. Punko Džajić. Razumeš se mi. Radim bre, ali radio sam. Ali dobro je 10-12 sati ovamo nam. Nebitno, slušaj ovo. Čekaj da čujem. I dobijem ja te nepristojne ponude tamo. Za zapošljenje u državnu službu, što kažu seljaci. Oni su poginuli. Znaš koliko su plate bile, bre? 80 maraka. Da. Izginuli su ljudi da se zaposle. Da. Izginuli su, ulazili u DSS, u Građanski savez, u demokraciju. Kako je koja stranka ne ulazila? U G17 svi su bili. Ja sam bio u G17 broj 200 i nešto. Da, ali posle kako je koja bila, sad su svi u naprednoj. Znači, to je bio stampedo na G17. Nije to bio G17 plus, to je bila nevladina organizacija G17. Svi su jedan plus stručnjaci 6. oktobra. Da. Do četvrtog bilo nas 200, 50, 300, ne znam, u celoj državi. U Kragujevcu bilo nas 7, 8, 10. I onda su jedan plus svi stručnjaci. Svi imaju ideje, svi ovo, svi ono. Nema problema kao ono. Tad mi se ogadila reč transparentno. I zamisli ti da ideš, da juriš ti posao od 80 maraka. Ali sad nije 80. Sad nije 80. E sad oni ne daju to. Da. Znači sad on od 80.000, 90.000, 100.000. On bi crko, znači, kakvi on bi, ne bi glasao za Vučića. On bi glasao za ovog bre, dole bre, za ovog... Nije Haradinaj ovaj, kako se zove ovaj Vučića drugar. Kurti, gospodin, Čedi drugar. Za kur... Evo Čeda tu sede, ovo već. Ovde sede Čeda. Tu sede. Šta kaže Čeda? Ništa nije slago. Kako mi se... Pa sede u kafani. A da, dobro. I šta kaže Čeda? Ništa. Pa kaže da su Britanci ubili Gini, sjeti. I ti si čato dosta političara upoznao. Da, posljednji moj rastanak sa oficijalnom demokratskom strankom je bio vidovit, što kažu. 2007. godine zatvorili sastanak, sadašnji Krstić, trbuhozborac Vučićev, Vesić, Trivan, koju vidimo. Nebojša Krstić. Stvarno pokvaren. Pazi, oni su tu i sada došli da nas postrojavaju. Pošto Šumadija je pričala šta će da bude, ne onako da napolju pada sneg. Meni kažu, Ćato, dođi, najuže rukovodstvo DS-a Kragujevac, ono, kad te vide, malo se uplaše, jer manekeni nisu navikli. Ja na svetinje zemlje da skratim priču. Boris Tadić, Petrović, nije ovo jaganje, nego to je ono čekanje, taj vakum prostor od 12 godina do 2012, što ništa nije urađeno. I, Boris, sada ne pričam šta je bio, fizički dođem u kontakt sa njim. Napao nešto Vlatka, Vlatko kaže, budi pristojan, Boris. Koliko fizički u kontakt, budi precizan. Tako, on se kao šali, ja kažem, vaterpolisto iz Beograda, ja mu kažem, iz Idaru. A verbalno, znači, ne ovako nešto kontakt koža na koži. A bilo? Bilo. Kao, uhvatimo se, a ovaj iz Kobri, ovaj iz Plane, viče, ne, reko, ti si tu, majstore, da čuvaš mene kad odem u Nužnik, da ne skoči neki radikal za vrat. A ti lepi, Boro, to što zajebavaš nas u krovi, to nije problem. Nas ko šiše, svako će da ode doma u svome, Vlatko ima zanat, ima svoj zanat, gotovo. Opasno je kad ukapira Srbija da nit vodu vari, nit vodu ladi, pa će doći Bajčetine, Kazandžija, a oni ahahahaha, Marko Đurišić. Tako ti njima kaže. Tako. 18. februara, da se ne zakrstim, ja njima kažem, bacim člansku kartu i odem kod moje mladice, kažem. I onda dođe Toma da bude predsednik. Jeste. Sretne Marka Đurišića kod ruskog cara, sad kako se zove, ne znam. I on kaže, jao, bili ste, kao, šta smo bili, on ga napustio. De Vesić, De Krstić, još Krstić kaže,
Sramota. Jedini pošten čovek, pokojni Bogdanović. Da. Gleda u zemlju i kaže, na šta, čupavi u pravu. Ja otišao, to nije rekao predavnom, nego rekao pred Panića Unijom. On kaže, slušaj, da nemaš nikakav identitet, zapamtili su te dok si živio. Ja sam samo to rekao do vidjenja. Sad se pominješ te političare. Kako smo došli u situaciju da Vučić vlada 11 godina, je li tako? Pa dobro, manje. Recimo, 10 godina, nije bitno. Ali kako smo došli u situaciju da 10 godina na strani opozicije, ni na republičkom nivou, ni na gradskom nivou, ne samo u Kragujevcu, nego svuda nisu izašle nove snage, novi ljudi, nije se izrodio lider za 10 godina. Da li, kako je to došlo? Nego stalno neko cupkanje u mesto i isti ljudi se obrću. Pa nema veze da su isti ljudi. To ti je sindrom kokoše slepilo. Ali, pazi ovako, opozicija igra utakmicu gde su je vezane ruke, noge, nabijena prljava krpa čarapa usta i u nos, sve i bačeni u sonu kiselinu i ajde ti sad ostvari svetski rekordjevi. A svi građani, udruženja, ovi što nemaju nikakvu odgovornost, sjede i navijaju. I čekaj, kako sad nisi pobedio, gledaj ovo. A ovaj se guši se ovam. Guši se. Čekaj. I? I kako da, šta da iznediš? Šta je odatle ti da iznediš? To ćeš da kažeš da to stanje traje 10 godina? Naravno, pa naravno. Naravno, i onda oni umjesto da kažu, e sad ćemo da presečemo i sad ćemo to da radimo tako, jer, pazi, kad si u opoziciji, ti ideš pod glasače. Malo nacionalno, malo Kosovo, malo ovo, malo ono. Kad te pitaš šta je Evropska unija, ti kažeš, a pusti Evropsku uniju, to će da vidimo kad pobedimo, razumeš? Ne, oni se drže neke svoje agende sumanute, koje je krajnji cilj. Ma nije sumanute, nije upotrebljivo. Ti moraš da pokupiš prvo glasače, da ih prevariš. Ali oni to ne uspevaju, znači zato što su vezani. Ali čekaj, sad je druga stvar. Sve to na gomilu. Sve što si ti to rekao, to je, da tako kažemo, spoljni uticaj. Neko ih je vezao, neko ovo... A gde je njihov subjektivni... Pa da te vežem ja, pa da budeš malo subjektivan, a? Pa, ja, čekaj, a što sam ja dozvolio da me ti vežeš? Čekaj. Pa silom, bre. Pa čekaj, ne može, brate, pa otimo se malo. Pa čekaj, pa šta, kad su se otimali, polomili su prozor, onda, jao, nećemo nasilje, boga ti je. Nije baš sve to tako. Pa nisu polomili prozor, polomila milicija prozor. Pa nema, ne ovaj sad, nego neki tamo prozor. Šta si rekao, kokošume? Malo pre smo pomenuli Bracu. Samo, kažite, režija, sve u redu. Malo pre pomenuti Braca, Rok Faca iz Stragara, je posle, po ko zna koji put, izgubljenih izbora, stanemo u njegov kafić Hosa i sedimo. Pomerate mikrofon. O, pa vi ste u toku, mi ovo prvi put imamo. I sedi Braca, pokunje svi mi, on kaže jednu veliku istinu, apropo kontra od ovog odguje. On kaže, šta? Pošto ne zna kada da kaže, citiram ga, prijatelj mi je. Sazrela svest ko Srba posle 500 godina vladavine Turaka, pazi majku. Nego rodila majka ludaka i sad kaže, ko je kude, sad ću da vam. Znači, sazrela sve. Sve su to te olakšavajuće okolnosti. Nije bitno, ljudi, šta on radi. Ja sam to i napisao na društvenim mrežama i svemu. Bitno je šta ja radim. Ja imam jednog iz susednog sela koji kuka, žena ga vara non stop. I on samo ide po kućama i plače. On nije u pravu uopšte. Jer on 30 godina plače. Ona radi svoj posao. On ništa nije preuzeo. Ima logike, ima logike. Prosto. Pazi ovo. Šta ja radim? U celoj priči, to je to. Pazi ovo, malo, šta bi bilo normalno da opozicija, ta o kojoj sve vreme pričamo, se nije toliko iskompromitovala i toliko mašila i toliko pojedinci grabili za sebe i toliko ljudi otišlo iz tih partija i osnovalo svoje partije. Misliš, onaj deo do 12. godine. Bilo bi logično da u tu opoziciju, takvu, neku malo normalniju, čistiju, počnu da dolazi neki novi članovi. A što mi dolazi? Te na tvoje... Pa gde da se učlaniš kad su svi iskompromitovani? Ne, ne radi se o tome. Vi prenebegavate jednu glavnu stvar. Da dete rođeno 2000. godine, sada kad bi ga doveo da su mu roditelji, recimo, nekog uja što kaže svoje ćerke nešto, moj sin, sve mu jasno je,
deci, da je totalno apolitičan. Zamisli sad da njemu da objasniš situaciju 90. godine, te gleda belo. Pa to... Pa mu objasniš od juče situaciju, on te gleda belo. Znači, kako da dođu neka nova lica, kad moraju biti potkovana, ne iskustvom, nego poznavanju... Ali ima još jedan drugi problem. Oni su nas pročitali, niste u pravu. Oni neće da gube vreme s nama. Pusti sada decu. Ima drugi problem. A to je i kad dođu nova lica, koja su se pojavila, nije da se nisu pojavila nova lica. Opet sam ne valjaju. Evo recimo primjer. Sad u ovoj kampanji pojavio se Proglas, je li tako? Jeste. Koji nije učesnik izbora. Tačno. Ali je mnogo motivisan. I što se kaže, pokupio simpatije svih. Ali ja imam jednu teoriju. I kažem ovako. Kada bi se Proglas sad pojavio kao izborna lista, 3% mi... I njima bi našli manu. Naravno. A 3% mi... Jel bi našli manu njima? Naravno. Peci Popoviću bi našli manu. Normalno, svima. Ja se ne slažem. Ja, ali pazi, ja ti pričam o stanovništvu Srbije. Ne. Ja ne znam, Vladika našli, Grigorija, znači, ti misliš šta je rekao da bi pre tri godine? Jel bi našli manu? Pre tri godine, Vladika... Čekaj bre, jel bi našli naravno manu? Naravno da bi našli. Šta ti misliš? Vladika... Jel bi našli manu svakom? Ma ne bi Grigorije konstatovali uopšte, to bi bilo statističko greške. A što misliš ti da ne bi našli ne, manu? Ne bi im našli manu, ali bi ih podrivala ta ista opozicija za koju oni ne, sad ne, pokušavaju. Ne, ne. Čekaj, čekaj, pa ja sam stani, te slušala. Ja te ne pitam sad za opoziciju, ja te pitam za građane. Ne bi im ni građani našli manu. Pričaš o ljudima, potpisnicima Proglasa koji su neupitno ugledni, koji jeste, nisu kompromitovani. Tačno, nisu, ali kad bi došli na liste, našli bi manu. Bre, pa nije ovaj narod toliko glubre kad ti uđe u kuću... Pa ne bi Proglasa dobili, što kaže Gujan, i 10%. Ma kak' i 10%? Sa ovakvom opozicijom koja bi ih saplitala sa svih strana... Ma bre, da izađu sami, bre. A oni bi ih više saplitali nego Vučić. Ma Dragana, sami, bre. Čekaj, samo malo, samo malo. Ne pričamo to. Ne pričam ja to, nego ti pričam ponuda ovako na stolu. I ti sad kao građanin, ovde mrziš Đilasa, ovde mrziš Vučića, ovde mrziš Vuka, ovde Boška, ovde Zavet, sve ih mrzi. I ovde ovaj Proglas. Aha, evo ga Peca Pojaneva, evo ga sudija ovaj, aha, snimio seriju. A ko je rekao to? Građanin ko običan. Ko će da kaže da recimo... Prosečan građanin. Kako kad ne zna ko je Peca Popović? Pa baš zato što ne znam, za to ide, razumeš me? Za ti kažem. I opet se vraćamo na propagandu i na medije. Znaš ti ko je Peca Popović? Ima jedna druga tu stvar. Da čujemo. Što kada? Vladika Grigorije je to lepo rekao pre tri godine. Ja sam uhvatio tu njegovu rečenicu, pričao sam sa Majićom o novom. Seća se. Da. Ljudi, ovom narodu treba 200 pametnih glava, nestranački svrstani, da ponudi svetlost iz koga će da izađe. I oni računam da su ponudili. Međutim, jednu stvar da ti kažem. Svrstavanjem, kad bi postao Proglas partija, u pravoj guja, jedba bi dogurao. Zašto? Nije to što bi bili medijski šikanirani ovamo, nego što onda više prestaje slobodoumlje. Pripadaš grupi. Luis Henry Morgan objasni šta je grupa. Da. Ne možeš ti da pričaš šta ti hoćeš i ideš u koaliciju u Zaječaru s kim ti hoćeš. Da. Nego da glava kaže, u Proglasu mora da ima glava, inače tačno nije porto. Da. Dobro, da se vratimo onda... Ne slažem se ipak. A dobro, ajde da vidimo... Ima pravo da se ne slažem. A ne, ali desen, daj mi argument. Može prigovor... Ne slažem se. Ajde, daj mi... Najveći protivnici bilo koga, kad bi, na primer, to bilo sa Proglasom... A ti to sad projektuješ, kako bi bilo? Pa to si ti pitao. Zašto da su se oni... Ja sam rekao građani da bi im našli manu, a ne opozicija. Ali kako građani nalaze manu? Pa lepo. Putem medija. Putem medija. Se informišu. A misliš opozicija kontroliše medije? Ne, opozicija neko... Ne. Evo ti ovako, pazi, evo ti ovo. Čekaj, jel ne, šta, vrlo, zašto vrlo, si se pametno, Gana, pametno, ne, sad je reka jednu stvar. Nisi upravo. Evo primjera radi. Kad smo mi, Guja je sve do toga, i Gana, svo troje smo bili u vojstvu jedan od 5 miliona. Dobro. I strakovito dobra ideja, neću da imena pominjem, okrenem čoveka i kažem zašto ovo ne ide u opozicione noge. To nije naš čovek. Ma nije nemoj, čovek. Mićo, to su neke igre to koje, je mi, ono što ubija koje mi ideju ne znamo. Znači, pripadaš grupi, ti više nisi Mića. Čekaj, znači tu postoje igranke. Pa tu su postoje bre... igranke, neprimerne trenutku. Da, se samo nalazi. Jedan od 5 miliona, a evo ti ovako. Čekaj, polako. G17, kad se pojavio prvi put u Blicu, znaš ko, zna neko koji su bili to 17 ljudi?
Ne, bio je dobro znam Dinkić, Labus. Nije. Nije, nego bili su Dink, a Jog. Ne, Bože Đelić je dolazi kasnije. Čekaj da ga čujemo. Bio je Pavlović. Željko Obradović, košarkaški trener. Dobro. Zbog toga sam ja otišao tamo. Zbog njega, ne, zbog ne znam koga. Dobro. Vučetić. Jel si igrao košarku? Da, bome, znači imao sam. Znači ako je Žoc tu, to je to. Da. Vučetić. Da. Sudija Ustavnog suda. Dobro. Vido Ognjenović. Da. Duško Kovačević, dramski pisac. Da. I tako neki... To je bila ekipa. To je bila ekipa 17, kad su ovi objavili ono proglas njih 12. Ja sam odmah napisao ovoj 5-12, je vi ga nekako. I to se izrodi kasnije omasovljenjem, što Gana kaže da izađu na izbore. Pretvorit će se u G17 plus, je vi ga... Pojedu ih ovi koji dođu. Jer nemoguće je to 12 ljudi... Pa da mi je teško da zamislim, recimo, da se... Peca Popović korumpira. Ma ne on, ma neće Peca. Dobro, navodim primer. Pa Žoc više nije bio tu. Da. 2000-te gotovo, kad su promjene izvršene, onda su ovi lopovi... Dobro, da se vratimo. On korumpira za Lutovce i za Peca. Da, dobro. Ma dobro je, daj bip na Pecu i na Lutovce. Da se vratimo na ono što smo počeli. Znači, počeli smo od krađe koju... Na neki način imam utisak nikako da dokažu. Ne, pa ne čekaj. Ne, vrlo je jasno. Ne, to je drugo. Ali jedna stvar je što nema ono opipljivo. Imaš opipljivo. Ima snimaka. Ne. Recimo. Vrlo opipljivo. Kad su mene... Samo malo. Recimo ima snimak na kome se vide neki ljudi da tu šetaju. Kod arene imaju naglasak bosanski i ovon. Ali... Crta je, vidiš da oni glasaju. Pa čekaj, si vidio na zvaničnom sajtu RIK-a. Da. Ali bunar, 850 upisanih, 850 izašlo. 240 glasalo za Lučića, to je 62, nešto posto. Pa to budala vidi da je 25. Da. Dobro, znači postoji... Postani i eto ti kreneš odatle, jevi. Jer pazi, ovo što iz Evrope ljudi kažu, ne bi se oni, ako se mi skloni ovaj ono. Tu je jasno, pazi, uzeš, ne moraš ni birački. Zapisnik, izašli, kontrola, lične karte. Ljudi su ubacili... Znači, da li ste vi, kao, da se vratimo na ono početku, da li ste, vi ste rekli na početku da kod vas nije bilo... Na našem biračkom mestu ne. I kako sam ja sada, kurate sreće, da nađem troje u celoj Srbiji koje sam teo da pitam i kod njih baš nije bilo? Pa ja sam... Pa to je stvar tvoga novinačkog nepoznavanja, nisi nas konsultuo. Ja sam tražio da idem tamo gde je gusto, znaš ono. Da. Tražila sam i ja. Znaš, da idem negde tamo. Pazi, bile su rubne. Gde možda bude malo... A gde možemo da se znaš? Ne, ovoga puta je bugarski voz bio mnogo skup u odnosu na bosanski autobus. Da. I ovo je isplativo, to se punilo sve. Kažu da je ne znam koliko miliona, a danas sam baš uvijelio koštalo tu evrima. No, to nije bitno. Da se vratimo na gde smo. Vrlo lako, jedan kroz jedan se izmeri. Uporediš birački spisak, mesto boravka, dan izglasi, pap, gotovo. Zapis, gotovo. Jer pazi šta su oni uradili sa biračkim spiskom. Oni idu sad po azbučnom redu. I sad Veljkovići, na primjer. Ima nas troje. I Tankosićeva taj broj. Da. Nema nas troje, ja sam jedin. I sad ti kad vidiš tamo, ima samo Veljković. Jedan. A onaj što je dopisan Milivojević, on je pod M. Znači, ne mogu ja da vidim na mojoj adresi koliko ima glasača, kad dođem da potpišem. Aha, u ovom biračkom spisku. Da, u ovom biračkom spisku. Znači, ti na Tankosićevi primjer radi? Na Tankosićeva, tamo ima Nebojša Veljković i kraj, to je jedini. A sad možda su oni nakačili još 10, ali oni stoje tu. Ali kako znamo da su nakačili? Pa ne, možeš da proveriš, možeš peške da ideš. Da tražiš Tankosićevu 62, da vidiš da li ima tu... Evo ti recimo zgrada u bulevaru JNA u Beogradu. Pa ko vili steći kod tebe? Sve se znalo, samo su pokupili lepo pozive za glasanje na toj adresu i onda uporedili kasnije i to je to. Evo samo jedna stvar da vam kažem. Ja imam u jakni svojoj, sad u džepu, ovoliku gutu poziva za adresu zgrade u kojoj stanujemo. I šta je problem? Nema stana. Nema broj stana. Znači, to je isto ono kao, znaš ono preko studentske kad se dele flajeri, daš nekom da podeli flajera, on ode i baci sve u kontejner. Tako su i ovom što treba da podeli nama. Taj učinio. On nije znao gde i da je hteo da ubacuje. Jer nema. Nema gde i on je stavio gutu tu. Ali ništa nije pomogao.
Ovi su radili po matrici. Da, dobro, ja sam otišao na ličnu kartu. Tako smo došli na početak tvoje priče. Koje? A početak tvoje priče je, pošto već si sam rekao da je to već neregularnost, pre samih izbora... Da, znači ja imam butu, to je neregularnost. Odakle meni to? Ajde da idemo malo još unazad. Jer ja saučestvujem sada u izvršenju krivičnog dela s time što to čuvam. Tako je. Da li dođem da se prijavim? Evo ti jedan primjer koji reka... Ne, ovo sad pitam i u šali i ozbiljno. Poziv na kraju krajeva nije bitan jer možeš na ličnu kartu odeš da glasaš. Ali ne radi se o tome, ljudi. Opasna je jedna druga stvar. To je prebegnuto. Pominjano je par puta u ponedeljak, utorak i onda kao niko da misli sustižu događaj. Postoje takozvani pasivni birači. Da. 52.370. Recimo, moja... Ne, pamtim. Čekaj, žen primjer... Ko vam bio predsjednik odeljenske zajednice? Jao, jesam. Predizvajte predsjedniče, reći. Imate reći. I da vidiš. Oni se sklone. Moja sestra ne može dođi iz Švajcarske, Pera ne može, ne izlazi na glasanje, sve. I na to se ubaci 75.000 fiktivnih fantoma, što kažu. I onda kaže predsjednik i ovi njegovi popisari, tehnički je nemoguće dovesti za dan iz Bosne 75.000 ljudi, tačno. Ali zato je tehnički tekako dovedeno, pa su snimali film u areni, onda se samo ubacivalo prema pasivnim biračima, gde ti ovamo upoređuješ, stani bre, čekaj kako, a vidiš da ti 75.000 se ne slaže, 52.000 sklonjeno. Ništa, izgubio me sad, na 75, 52, ali sve u pravu. Ali pameta ne razumeš. Vidiš da nas je opozicija i ovdje. Znaš ono kad stave onaj diagram na Twitter, onaj gif, ono kad lete one cifre. Gde nas je ponovo opozicija izdala. Gde su G3? Ete G3. A ne možeš to da znaš, ti ne možeš ti peško voditi. E sad, da, što kaže Ganovo. Na stranu zakon, ne moramo se držati zakona kao pijan plota, što kažu, ali svi smo znali da će da kradu. Jel tako? Jel se slažemo to? Znali smo. Slažemo se da se na izborima krade od uvek, od vajkada. Znali smo. Znači, ako nema krađa na izborima u Srbiji, nisu izbori. Onaj ko je na vlasti, on krade. Na kraju krajeva kradu i drugi. Ko koga prevari, jel tako? Pa nije baš tako, ali to je njegovo poimanje demokracije. Čekaj, svuda ima da se kraducka. Al' tako? Krade na nekim izborima opozicija. Eno ti u Surdulici SPS pokrao SNS. Dobro, nemoj da vređaš sad. I to je dokaz izborne krađe. Čekaj, i to je dokaz izborne krađe. Pa ako je u Surdulici bilo neregularno, neregularno u celoj Srbiji. I sad druga stvar. Kako, da, pošto, znači, manje, sviše, složili smo se, svi smo znali da će da budu krađe. Osim nas. Dobro. Ali kako je onda došlo do toga i zašto je došlo do toga da se ide na takve izbore uopšte? Kad znaš da će da te biju... Pa pitaj onoga ko je prvi rekao, ajmo na izbore. A ko je prvi rekao? Zelenović. Zelenović? Baš on? Evo, jedan od ovih... Dobro, recimo ta grupacija je tražila. A što se uopšte... Evo ti ovako... Ne kažem za ove sad, nego... Zašto se uopšte izlazi svih ovih godina kad znaš da će to kradu? Pa znaš što je pametna opozicija. Čekaj. Opozicija je mnogo pametna. Znali su da će da kradu. Da. Ali... Znali su i da će da ju uhvate i da će da se snosi odgovornost. Međutim, 96. godina, birački spisak kojima je krao, nije krao na kutijama Milošević, posle toga je došao lex specialis. Da. Ne Gonzales. Da. I prihvaćen. Ista pretpostavka je bila sada, idemo na izbore, on će da krade, mi da kažemo, ukrao je, ovi će ga da udare po... Aha, misliš da se to pripremalo? Pa pazi, ti ne možeš... A sad Vučić kaže, u stvari, oni su od početka pričali da neće da priznaju izbor. Pa pazi, ovako, ti ne možeš... Zato smo znali da će bude krađa. Da, a Vučić je čuo od nekoga da su oni rekli da neće da priznaju. Ne, pa ti ne možeš da materializuješ krađu ako ne izađeš na izbore. Naravno, mislim, znaš, ono, kao znamo, kao pa šta znaš. Znači, na izbore smo izašli između ostalog da bi ovi bili u... Što je rekao ovaj tvoj iz sela, ovaj Luto, on je rekao, izašli smo da bi ih uhvatili. Pa naravno je. Ovo je peti put da pominjemo ovoga. Ja se opet ne slažem sa vama. Ljudi, hoće da vam kažem kada je jasno i glasno predsjednik priznao da je krađa. Ana Brnabić, njegov pokrisar i premijer, kaže ne mogu da postoje dva boravišta, prebivališta. On kaže, mogu, pa šta? Pa, pa.
Sve gotovo. Šta se ti ne slažeš, reci? Ne viče, viče. Izborni proces, od trenutka kada su raspisani izbori. Da. 4,5 sata pričamo. Postojale su neregularnosti. Dobro. Prvo liste koje su sastavljene i oni potpisi. Da. Mediji koji su bili potpuno neslobodni. Da li je to za opoziciju bilo dovoljan razlog da krene i da kaže pa čekajte, mi nećemo pod ovakvim uslovima da... Što nas izlaže? Moraš da ponudiš alternativu, Gana. Zato što u opoziciji postoji jedna frakcija koja izlazi na izbore pod bilo kojim uslovima. Kad kažeš opozicije, misliš na ovu proevropsku, što je zovu? I na koju frakciju misliš? Najproevropskiju. Aha. Kaži ko je, ja ne znam. Zeleno-levi. Aha, dobro. Znači oni, svaka najgluplja ideja je krenula od njih. Ubre. To ja smijem da ti potpišem, baš me briga. A baš me briga. Ja poštujem šta on kaže. A baš me briga. Dobro, nemam ja ništa. A evo ti jedan od ovih lidera opozicije s kojim sam ja dobar, kad smo se vidjeli ovde, on kaže, je li bre, što jašiš ove zeleno-leve, jevi ga. Ja kažem, pa i ti bih jako da nisi u koaliciji s njima. On se upiše od smeha, čovjek. Ja mogu da zamislim ta sastanak kad oni dođu sa nekom idejom o građanskom protestu. A šta fali građanskom protestu? Šta zezas? Ma ne možeš ti bre kao politička partija da se pitaš, da pitamo građane. Ne, ti izlaziš na binu i kažeš, slušajte ljudi, mi smo se dogovorili ovako, ovako i ovako, oni će svi da kažu... Oni nemaju ideju, čovječ, oni nemaju predstavu. Pa neće, pa neće. Neće, zeleno-levi neće, oni će da uključe građane u proces. To je nemoguće. To je nemoguće. Kako nemoguće? Suština je politike da uvučeš građane u proces. Da glasaju bre za tebe i da te podrže bre. A ne da oni predlažu. A čekaj, šta ako neće da te podrže? Pa dobit ćeš koliko ćeš da dobiješ. Čekaj, šta imaš? Šta je loš u tome da građani predlože nešto? Pa ne na taj način, čoveče. Si tako ne... Jel hoćeš da predložiš? Učlani se, brate, u zeleno-levi front, pa predlaži koliko hoćeš. A ne može, građani bi da sede, znaš, malo na terazijima, pa... Jel može ovako? Ako prođe, brate, što smo rekli im. Ako ne prođe, ne znam ja ko je to rekao. Jel to Ćata beše rekao? Ti misliš, znači, da je to u stvari slabost opozicije što podleže pritisku građana? Da bome, bre, kako Vuk Drašković izašao i kaže, juriš sa ovoga. Ja nikad nisam glasao za Draškovića. On jeste, verovatno. Mudro si uradio. Razumeš? Ali on imao tu snagu da kaže, za mnom to je juriš. Dobro. Ko što je Đinđić bio, kad je bio kontra miting, on je bio do kordona, bre, prvi. Oni sad, kad je bilo lupanje ove gradske skupštine, koliko ima? 60 i nešto od poslanika sadašnjeg? 60-ak. I koliko ima odbornike u Beogradskoj skupštini? Oni su svi morali prvi da budu. Da ne može da prođe onaj što... A ne onaj na bio Kapuljačiću, ajmo idemo pa će se vratimo, ovaj nemoj da lomiš. Ovaj što lomiš? Pljas Šamarjevi, ako nije tvoj. I ako je tvoj, opet Šamar. Jer ti si, bre, komandant parade. Tako je. Ti si komandant, jevi. Opozicija nam je muljava. To je najveći problem. Dobro, da vas pitam još jednu stvar pa da završavam. Ali imate još nešto da izjavite što niste rekli? Ma ne. Nemoj, on će da se sreće opet iz Zagreba. Ne, ako ste nešto zaboravili da kažete. Ma ja. Dobro, onda da vas pitam na kraju jednu stvar. Pretresli smo malo, bili smo dosta oko... Nije ni bitno. Ali recimo... Sutra dan ponovo izbori da budu. Ne da budu sad ponovljeni, nego recimo budu novi izbori. Jer biste opet bili u odborima, glasač, ovim biračkim kontrolori i to? Naravno. Pa ako bi bilo potrebno, da. Ali ja sada se nadam da činimo sve što možemo, barem nas troje, da do toga ne dođe. Ali znači u principu ste spremni još jednom da izginete ako treba. Ali pazi, da bude kao da neizvestnost kao što... Ne. Da će možda da pobedimo. Sada možemo revijalno. Ne, pazi ovako. Evo samo da završim da poentiram. Što ti, ja sam predsjednik odjeljske zajednice. Opozicija ovo što radi, dobro radi. Da se ne zezamo. I čak i ovi zeleni. I zeleni. Dobri su. Nije sporno. Znači imamo sad po institucijama. Imamo tužilaštvo, mi predamo, znamo da neće, nema problema. Upišeš koji tužilac nije te ovo da primi. Štikliramo ga. Idemo u izbornu komisiju, jer ti nećeš ovo ne priznaješ. Ne, ovaj, kako se zoveš? Tako i tako. Štikliraš ga i to. Oni pozovu da se
završe on izborni proces, mi smo sve institucionalne mogućnosti iscrpili. Poštovali znači. Evropska unija ćuti, češu jaja, Rusi češu jaja, Amerikanci namiguju, bit će bolje drugi put i to. Da bome, i sad mi kažemo, e sad neće duđemo. Nećemo duđemo. I jedan delikatan potez. Zamrzavamo rad političkih partija. Do daljnjeg. Znači, nema... Jel, može jedan ovde, možda dođeš da donešo. A beži bre od mene bre. Nema, ne postoji politički život opozicioni. Ko je ušao u parlament, taj je vlast. Daj legitimitet. Mi ne dajemo. Mi ne dajemo legitimitet. Za to vreme, pazi, za to vreme radiš peške, praviš dve velike grupacije. Jednu levi centar, jedan desni centar. Klasika. Klasika. Znači praviš Demokratsku stranku i SPO. Ne mora SPO bez Vuka Draškovića, ali na primer sa ovim, kako se zove, sa Jeremićem, sa Boškom, s ovima što su se dokazali da jesu opozicije. A ovamo idu malo ovi zeleno-levi, malo Đilas, malo ovi oni, i ti praviš dve grupacije velike. I praviš dve partije od tih malih što su se tu skupili nešto. Dogovorite se ko će glavni, će ovdje bude ko će. To je utopija što ti pričaš. Pa, to je rešenje. Ali to je utopija. I onda ovaj mora da raspiše izbore za godinu dana, za pola godine, jer ne može. E onda izlaziš na izbore, znači ono je. E sad to što si ti rekao da se zamrzne ovo, ono, to je sad, mislio sam da završimo, ali malo ćemo. Dobro, ajde sad da primim. To je sad aktuelno, zato što sad neki predlažu da se ne prihvate mandati. A ovi kao, daj, nećemo beogradske, a hoćemo ove. A to je najveća moguća greška. Jer kao to je senzitivno i delikatno. Ne, pazi, oni sad to, kako ja prepoznam. Če samo, da ne bi se... Oni to sad diskutuju ljudi, znaš. Jedan je argument, ako to sada uradimo, onda nećemo da imamo čime da se finansiramo. Pa nemaš ako ne radiš, nemaš šta će ti financije. Ako si se zamrzao, šta imaš, šta će ti financije. Volontiraj. Ili radiš ili ne radiš. Jel ti misliš to? Znači, ili si trudan ili nisi? Ili nisi. Da. Jer su stvari takve, delikatne, tri decenije, isti ljudi na ista situacija. Pa evo ovaj general Ponoš, što ga ti poznaješ, on predlaže tu varijantu. Ne predlaže, on je razmislio. Ne. On se drži jedno, kad smo se dotakli Ponoša, pazi što u komunikaciji smo tu i tamo, i on je i dalje, kaže, neka pecaju na balkanskom jezeru Amerika, ajde mi da uradimo. Međutim, mi moramo da uradimo, međutim, ni od njega, niti od bilo koga, ja ne znam kako da uradim, da izađem iz ove, jer ovo je srušen ustavni poredak ljudi. Dobro. Država je srušila samu sebe. Ja više ne pratim. A oni će da se pojedu, ti ostavi ih onda same sa SPS-om, oni su SPS pojeli. Da. Ubili su ih. Nestorović je dobio njihove glasove. Ma mislim, oni će i Nestorović da pojede. I oni će za 6 mjeseci da jedu od jedni druge, bre. Jedni drugi će da jedu. Ali gdje smo mi u toj priči naši optimizam? Bre, svako će raditi svoje osnovanje. Optimistički. Oni su gotovi već unazad jednog godina. Gotovi. Oni se raspadaju s mradu. Samo je to pitanje cene koliko će to država... Da košta državu im. Dobro, ali... A oni su gotovi. Ali sve u svemu, čuli ste i videli ste troje ljudi, Nebojša, Dragana i Čata, i Radosav u stvari Čata, Gana i Guja, koji su, eto, 57. put poginuli u demokratskom procesu. I nije im žao. I nije im žao. I spremni su da poginu opet. Jer smatraju da čovjek mora da se bori celo život. Znao da umi ugine posljednje. Ne bi ja to rekao borba, nego jedna... To je igra jedna, to je igra jedna. Srećem imamo svoje poslove i život. Kad posvest izbaciš da vidiš, onda nemaš problem. Eto, to bi bilo umno da nisam. Kako si rekao? Jung je lepo rekao, ako misliš da živi čisto, hrabro, pošteno, poput učić, samo podsvest izbaci na javno. Mole, pa ovo, ja mislim, pa se ovoga, podsvest, izbacili se. Zato bi mi opet. Ajmo svi, izbacite, pa izbacite. Ne možete vi. Ovo nije ni Čeda pričala, ni Čeda. Da bi izbacio podsvest, moraš da imaš jako svijest. Ovo ni Čeda nije rekao kad je bio. Ja imam lokne, ja ne mogu. Možda, pošto je bio u kafani, je rekao. Ispraviše se Gane Lovi. To bi bilo to. Kako bi je bio presjednik? Gasi, doviđenja, prijatno, hvala vam. Ajde, čao. Ajde, čao. Mašte, čao. Ćao. Ćao, ljudi.